Ne možemo da preživimo. Uništeni smo, opustošena nam je zemlja. Ali da, sve što se bude radilo i sve što se bude dešavalo oko Kosova, biće teško i bolno. Ako neko misli da možemo lako, bez Evrope, ja vam kažem, mi ne možemo da preživimo. Mi možemo da ne odemo na sledeću rundu razgovora. Pa ćemo onda da čekamo 2014. godinu za otpočinjenje pregovora. Ne možemo da preživimo. Uništeni smo, opustošena nam je zemlja. Thank you.